Eto, hteo si da vidiš gde radimo, pa dođi da vidiš. Vrlo dobro. Vrlo dobro. Izolacija. Odlično. Volela si mene, mene, voleo sam tebe, tebe, volila. Odlična izolacija. Bravo, sine. Vrlo dobro. Pa zato se i zove gluva soba, tata. Šta si rekao? Zato se i zove gluva soba, tata! Nije tačno, sine. Nismo mi imali ovake uslove. Kakva elektronika? Kakvi bežični mikrofoni? E, moj sinko. Ko je? To je tačno. To si u pravu. Imali smo osjećanja. Ma, ajde, molim te, niste imali nikakvu konkurenciju, reko mi sad. Ma, ajde, molim te! Bila jedna Juga, jedna radio-televizijska stanica. Kakav internet, to nije postojalo. Znaš da pevaš, ne znaš da pevaš. Ako ne znaš da pevaš, a ja, to se nadaleko čuje, sinko. Aha, ti hoćeš da kažeš da ja ne znam da pevam? Marijane. Ne, vređaj me, tata, molim te, ja sam navikao da me ljudi vređaju. Molim te, tata, vređaj me. Tata, vređaj me. Marijane, Marijane, znaš da pevaš. Imaš sluha, imaš talenta, Bogu dragom hvala. A to si povukao na mene. Nisi na majku, sva sreća. Da si na majku, znao bi samo da ričeš i da njačeš. Ne vređaj Paraskevu, momčilo. Šta si rekao? Ne vređaj majku, momčilo. Majka. A, da, dobro si me podsjetio. Kad god je pomenem, tri dana sreće nemam. A, imaš talenta, sinko, ali moraš da vežbaš, da radiš na sebi. A? Ko kaže da ne radim? Radiš, ali ne dovoljno. Razumeš? Nekako... Sav si se stisao, pevaš u pola glasa, ko ove pevaljke na Ibarskoj magistrali. Ma, ajde, molim te, ti mi o tome pričaš, ti koji si bio prva harmonika Arilja i koji si pratio sve te pevaljke. Ma, ajde, molim te, pa zato i znam da prepoznam kad neko njače. Pevaš kod je 6 ujutro, a ti na 17 rakiji. A dva te konobara drže za guzove. Ajde, molim te. Sram te bilo, momčilo. Sram tebe bilo. Znaš, foliraš se. Baraš pošteni narod. Tata, stani. Tata, stani, želim da te... Tata, stani. Pravimo kafanski hit. Vi pravite kafanski hit. Kafanski hit pravite vi. Hit kafanski vi pravite. Hit pravite kafanski vi. Dobro, pa pravite. Pa dobro, pa šta? Hoćeš da kažeš, ja sam mator, jel da? Mene vreme pregazilo, ne znam ništa, ni o čemu. Pojma nemam. Ko što ne znam ni da ova mikseta ne valja ni pet para. To si upravo i fajta mi se žali. Jest, evo, 11. kanal Fercera. Svaki zvuk na ovom mikrofonu tamo ima da zvuči kao da je sela krava na njega. To si upravo, pa mi stvarno zvučimo kao da mučimo. Šta si rekao? Kaže, mučimo kao da zvučimo. Pa eto, vidiš, a ja sam mator, ja kao ne znam ništa, mene vreme pregazilo. Ma ajde, molim. Ma ajde, molim te ti. Ma ajde, molim te, tata. Ajde, molim te ti da na rekreaciju, ajde. Ma ajde, molim te, tata, molim te. Ajde, molim te! Mnogo se družiš sa Marijanom, da ti ja kažem, znaš? Ti zabranim ja to malo. Mnogo. Zabranjujem. Pa šta? A možda se moj Marijan previše druži s vama dvojicom, a? Ukice, fajta, da vas upoznam sa mojim ocem. Ovo je moj tata, Momčilo Dević, poznatiji kao Ekstra Moca. E bre, Maki stvarno ima čaleta. Evo te, ja sam mislio da se izlegu iz jajeta. Jeste, ali iz ovog levog. Čekaj bre, Maki, Momčilo Dević je tvoj tata. Pa je lo, moguće, pa... Čika, Ekstra Moco, vi ste moj idol, pa... Ja sam lud za vama! Kralj Fajronata, pa je moguće... Što mi nikad nisi rekao ti je Čika Moca tata, bre, si ti normalan? Pa nisi me pitao. Ne, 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 ajde, molim te. On se stidi tate, znaš. E, bre, nisi normalan, maj. Stidiš se Čika Moce. Pa da ste vi meni otac, ja bi se odrekao svog majke mi. Vi ste jedini narodnjak, verujte mi, koji sam ikad u životu mogu da slušam. Odlično, odlično, dobar momak, fini momak, odobravam. No, ajde, molim te, on nikad nije slušao narodnjake, bre, šta se seraš? Pre svega, ovo i nisu narodnjaci, bre, ovo je... To je bio melem za dušu, bre. Ozmijem. Čika Moco, vi ste vadili iz mrtvih, kako... Jel može za mene jednom, molim vas, samo jednom, kako je šlo? Ko je, ko je, ko je? Sama si mi dolazila... Sama si mi dolazila, al te nisam zvao. Drugome si odlazila, čim sam ti ga dao. Urade, Maki, čale te opru u pevanju, bre. Gledaj sad ovo. Čekaj, Moca, samo polako. Jedan, dva, tri. Tri komada. Sama si mi dolazila, al te nisam zvao.
kod njega si odlazila, čim sam ti ga dao. Super, brate. Čekam, oco. Čekam, oco. Sama si mi dao. Da, da ti pevam se odan istu pesmu. Tako i mali kad je bio. Hoće da se igra s prasetom. Ne možeš u obor, beži tamo. Ne, hoće, daj. Guda. Evo ti, ubaceš ga unutra. Sve pojede od prasića. Najskuplji uzgoj prasića u istoriji čovečanstva. E, ali ništa se nije promenilo, isti sad prakeri. Čika, moca. Može, može. Beži mi u pičku, moca, pevam ceo dan istu pesmu. Mrš.